Dobar dan, Tatjana, dobrodošli. Dobar dan. Vi ste dobili nagradu povodom toga što sam ja postala majstor Feng Shui-a. I jako mi je drago da ste se prijavili. Išli smo redom, da znate, išla sam redom kako se ko prijavio. Uslov je bio da neko to pošalje kako treba, tako da možemo da uradimo neku konsultaciju, a konsultacija je tipa jedan problem, jedno pitanje i jedno rešenje. Ja ću vas sada da zamolim da se predstavite, da kažete odakle ste, koji je vaš problem i koje je zapravo vaše pitanje. Izvolite, Tatjana. Tako je, ja sam Tatjana Nešković, živim na Umci nadomak Beograda. Bavim se trgovinom, mislim prodavac sam i primećujem da mi je stagnacija na poslu velika i znači neke nerešive situacije koje možda su verovatno uvek je obostrano, znači bez obzira na moj trud i šta ja znam, prethodne godine sam imala samo hvalospeve. Sve je bilo super, super, unapređena sam i čekala poziciju da se otvori nova radnja ili novo radno mesto. Međutim, došli su do velikih problema na poslu, neprekidne svađe i neka problematična situacija i konflikti sa kolegama. Ja bih te želala nekako to da, mislim da vidim kako bi to mogla da rešim na neki način ako je moguće. Ne znam u čemu je problem. Ja ću sad podeliti, Tako. Danje, podelit ću plan i analizu i onda ću vam prokomentarisati da vidite šta sam ja tu pronašla. Redno? Baše, u redu. Kada uređujemo interni feng shui, mi najčešće govorimo o pet ključnih oblasti doma. Za vas sam pripremila besplatan e-book koji možete preuzeti na ovom linku dole i naravno proveriti i urediti vaš dom. Odmah zatim, ekskluzivno, samo putem ovog linka možete da učestvujete na besplatnoj radionici gde ću vam pričati o tri najčešća problema koja možete sresti u vašoj feng shui praksi. Prijavite se, potpuno je besplatno i vidimo se uskoro. Ja sam Jelena Danovska, majstor kineske metafizike i osnivač Feng Shui Akademije Jelena Danovska. Na vaše pitanje koje ste mi postavili je bilo sledeće. Stagnira mi finansijska situacija, to nam je porodičan problem. Tatjana, Tako. vi ste meni, Tanja, poslali vaše podatke, vašeg rođenja, datum vašeg rođenja i ja sam na Jeste. osnovu toga ipak pogledala, može biti porodičan problem, znači da svi to definitivno jeste feng shui, ali sam htela da vidim, pošto ste mi naknadno još poslali ovo što ste sada rekli, da generalno na poslu negde, jel tako, zapinje. Jeste. I u vašim ličnim potencijalima sam ja zapravo pronašla da ništa to nije strašno, nemojte to pogrešno da shvatite, da vi zapravo, vaš najjači talenat nije da baratate sa novcem. Znači, to je, ja mislim, na poslednjem mestu, u bilo kom, znači, niti da budete preduzetnik, na primer, više volite da radite za nekoga, više vam to odgovara i bolje kao potencijal, bolje se snalazite u tim situacijama. A sa druge strane, baš onako operativno oko novca, kako upravljati novcem, isto nije vaša šolja čaja, što se kaže, tako. Nije, vi ste bolji u nekim drugim stvarima. E sad, pošto jeste finansijska situacija problem, mislim da je jako važno da se ovo kaže i da se ovo osvesti. U slučajevima kada neko nema baš tendenciju, nema taj afinitet da se bavi finansijama, je najbolje da angažuje nekog ko ima takav potencijal. Znači, vidite ko u porodici jako dobro barata sa finansijama i konsultujte se. Znači, pitate, bukvalno pitate, ako je ćerka dobra u tome, šta misliš, kako bi bilo? Nekad klinci znaju mnogo više nego mi, prate neke stvari, ili je to suprug, nebitno. U krajnjem slučaju, čak i da profesionalno nekog angažujete ako je u pitanju posao, nekada u budućnosti. To je Razumem. prvo, da li se slažete sa ovim, evo da ja ovako da pustim
da kažete kritiku. Pa dobro, mislim, nisam baš rasipnik, volim da štedim naspram supruga. On je više, ali je dobro, ćerka je možda bolje raspolaže sa novcem i gažem ulaganjima, da kažem. Tako. Da, bolje upravlja novcem, ja ne kažem tako da ne znate sa novcem, ali to nije prosto neka sfera interesovanja gde biste vi blistali da ste bolji od ostalih. Razumem. Tako je, pa je tako. Imat bolji kvaliteta, ne sekirajte se. Pustite nekome ko je bolji u tome da upravlja kada je u pitanju upravljanje novcem. Uh-huh. E sada, vraćamo se na, samo moment, vraćamo se na vaš plan. Ovako izgleda stan. Znači, imamo, kao što smo videli na snimku, ovde je ulaz i onda imamo taj dugi hodnik. Ovde je kupatilo, kuhinja, dnevni boravak, spavaća soba i ovo su dečije sobe, je li tako, ove dve? Jeste, tako je. To je plan. E sada pogledajte ovako. Odliv može da se dogodi i događa se kod vas na samim vratima. Ja ću malo uvećati, ne znam da li se sada dobro vidi, da bismo bolje pogledali ovaj deo. Vrata se kod vas otvaraju, ulazna vrata se otvaraju na desnu stranu. Jeste, tako je. Odmah kada se uđe sa leve strane je toalet i tu imamo druga vrata, ovo što sam crveno obeležila. Jeste, da. Vi kada otvorite vrata, energija ima tendenciju da odmah ode ka kupatilu i jedan, da kažu možda 80% energije zapravo odlazi u kupatilo i ne stiže da se raširi po stanu, da oplemeni, da donese neke nove mogućnosti, generalno da se napuni energije i da aktivira sve delove doma. Znači, to je prvi problem kod vas. Druga stvar, ove godine generalno energija vidljivosti, i to vrlo je moguće da od februara je počelo da jenjava, vi ste imali, pričali ste da ste imali mogućnost da napredujete na poslu, sve to, i negdje u februaru to staje. Da li se slažete? Tačno, potpuno tako je. U februaru je počelo. I to se dogodilo zbog uticaja godišnjih energija, jer je godišnja energija sada upravo tog tipa, upravo u kupatilu. I kad vi otvorite ulazna vrata, vi zapravo, koliko vi boravite u kupatilu? Mislim, svako nas dnevno, možda dok se istuširamo, obavimo higijenu, pa neka je pola sata, ali tako? To je malo vremena. Tako je. I vi zapravo nemate taj kontakt, ne sedite tamo, ne dajete energijama mogućnost da utiču na vas. Druga stvar, ako hoćete, znači moj predlog je da ovde ispred vrata, ako vidite, postavila sam simbol cveća, znači ako nećete da promenite orijentaciju vrata, da se otvaraju ka levo, a ja bih vam to preporučila generalno, ovo vam ne važi samo za ovu godinu, da ne biste imali odmah kako uđe, tako izađe, svaka mogućnost, znači najpre je potrebno da se vrata otvaraju ka levo, a ako to ne možete ili ne želite da uradite, u svakom slučaju ovde postavite neku biljku ili nešto što će malo zakloniti vidik ka vratima toaleta. Mm-hmm. Ali tu nema mesta? Možete okačiti na zid, imate one viseće ili šta god. Znači ono što vidimo, to računamo, tako da znate. Pa sad neka padajuća puzavica ili šta može, tu nema svetlosti, ja znam. Ali u svakom slučaju nama treba neka vrsta blokade, tako da ne mora biti cveće, cveće, to hoću da vam kažem, ali nešto što će zakloniti ta vrata. Ja sad nisam, izvinjavam se, nisam baš obratila pažnju, boja ovog zida na kom su vrata toaleta i boja vrata. Sivkasta. Vrata su bela. Ako možete, ovaj zid obojite belom bojom, da budu manje primetna vrata kada se ulazi. Da izgledaju kao da su zid i držite ih zatvorena. Mm-hmm. Dobro. Dobro, razumijem. To vam je ključ, to vam je 80%. E sad,
pošto se ovde na ovom pravcu nalazi ta energija koja vas zapravo može da učini vidljivom. Vama se, moja dijagnoza je da vi sad koliko god da se trudite na poslu i da ste najbolji i da prvi rešite problem i da nikad ne kažete ne i da ste uvek nasmijeni. Znači vi radite bukvalno sve što može, a to niko ne primećuje, odnosno to ne primećuje šef. On kao da vas ne vidi, onda uzme i odabere nekog ko ceo dan tipka po telefonu i kaže, jo, što si ti to dobro odradio, tog tipa. Mm-hmm. Da, da, da. Evo, ja ću sad na moment vas da pustim da prokomentarišete da li je... Nažalost je tako, jeste. Tačno je tako bilo. Znači, ja sam tu došao u tu prodavnicu i šefovica je samo za mene imala hvalospeve. Da sam baš sve to što ste vi napisali, najbolja, nasmejana, sama, ne treba mi niko ništa da mi kaže, samo inicijativna. I od februara, znači katastrofa. Znači, neprimetna sam totalno i samo pravim probleme. Da. Da kažem. Sve ste vi krivi, da. Tako je, tako je. E, sad ćemo to da razrešimo. Gledajte ovako. Vidite ponovo, nadam se, ekran. Idemo dalje. Znači ovako, ovde je potrebno, tu gde je cipelarnik, te cipelice koje su gore, videli smo na snimku, njih sklonite. Da. I tu postavite, treba vam jedan aktivator. Aktivator je aktivna voda. Da aktiviramo energiju vaše vidljivosti. I naravno, pre toga uradite sve ovo što sam rekla. Sad vrata, ako možete, zamenite stranu otvaranja. To je poduhvat. Ali ove godine vam je tu dobra energija, pa možete, nećete pokrenuti nikakvu negativnost. Ako možete u toku godine, to uradite, zaklonite da se ne vide vrata toaleta i postavite lepo aktivator. Tanja, je sve bilo razumljivo? Sve mi je razumljivo i hvala, baš sam se, bila je lepa saradnja, nisam se nadala da ću biti izvučena i tako. Ja sam išla zaista redom kako se ko javljao, kažem, bilo je, uslov je bio da imamo podatke, da je lepo to poslato, da mogu da radim, ne, ovako je bez veze, možemo se družiti i ćaskati. Ja se nadam da ćemo se mi čuti, makar u nekoliko rečenica. Kad sve ovo hoćemo. Krene, znači aktivator nemojte sklanjati kada budete stavili. Ali nema veze, imam pumpu od bivšeg akvarijuma, nadam se da radi, pa ću da napravim nešto. O, pa sjajno, pa vi ste već rešili problem, ja vidim. Dobro. I da vam kažem nešto, danas, kada dobro. Nas dve pričamo, je savršen dan da to aktivirate. Dobro. Idemo odmah da tražim. Idite odmah, aktivirajte. Dobro. Divni ste, hvala vam. Hvala vama, Tanja, a mi se gledamo, ja se nadam nekom drugom prilikom i čujemo se da čujemo rezultate. Dogovoreno, prijetno. Prijetno i hvala. Hvala.